Da, prva asocijacija sada kada sam htjela da uvedem goste, zapravo to je ta atmosfera, još uvijek je septembar, još uvijek poneka knjiga nedostaje i onda nekako se uvijek nađemo u Kosovskoj, jel? To je neka moja slika bila. Ali s početkom nove školske godine kupuju se i koriste novi, stari udžbenici, a sadržaj istih prethodno usvojila Komisija Zavoda za unapređivanje, obrazovanje i vaspitanje. Na društvenim mrežama se svojevremeno polemisalo o tom sadržaju udžbenika za srpski jezik. Mi danas pitamo kako zaista treba da izgledaju udžbenici i odgovore tražimo od filozofa profesora Aleksandra Prnjata i od njegovog kolegi sa Filozofskog fakulteta profesora Stefana Mićića. Dobar dan, hvala vam što ste ovde i što ćemo govoriti na ovu temu. I evo, kada govorimo o udžbeniku, i znate i sami da se mnogo polemisalo, pa ko sad utiče na odabir svega toga, pa da li svi uče iz istih udžbenika, pa da, i tako, razne stvari. Šta mislite da je osnov pa jednog udžbenika? Hajde da se vežemo nekako za srpski jezik i književnost, zato što će nam to u narednim minutima biti tema. Udžbenik srpskog jezika i književnosti treba da sljedećoj generaciji da neku ideju o sopstvenom jezičkom i kulturnom identitetu. Onaj koji je predlagao da se on smanji, imao je dobru nameru da deca ne budu preopterećena, da ne bude suviše takvih stvari. Neki smatraju dovoljno da ima informatike i stranih jezika, nemojte toliko ove druge stvari. Srbi zaista dobro ide u informatici, vrlo dobro. Vidimo to, da. I u tome se i ne priča dovoljno koliko je dobro ide u informatici u odnosu na neke druge zemlje približne veličine. A s druge strane, ako govorimo o ekonomskom uspehu, a zanemarimo moment kulturnog identiteta, onda na kraju smo uspešni, ali da li smo još uvek to mi? Ko je sad tu? Onaj koji je uspešan. Kad govorimo o kulturnom identitetu, tu je ključna stvar književnost i jezik. Oni su ti koji čine kulturni identitet. Hölderlin je rekao, pesnici stvaraju ono što traje. Ono što traje je jezik. Ono što traje je način na koji se mi sporazumeva, a to je jezik. I to je nadležnost književnosti. I onda smo imali, Stefane, sad naravno polemike na tu temu u smislu novih izraza, novih načina kako mlad svet govori. Mislim, to je počelo još od moje generacije, pa nekako ubacivanje nekih skraćenica, pa nekog slenga, što je naravno osporavano i to je sasvim u redu, treba insistirati na čistom jeziku. Ali sad, kad percipirate vi ste mlad čovek, ali opet u verovatnom susretu baš sa nekom novom generacijom i onda gledate i da ih naravno naučite, ali morate li u nekoj njihovoj dinamici, načinu da biste im se prosto približili i da bi oni prosto razumeli to o čemu govorite? Da, svakako da je izazov. Izazov, da. Naravno da je jezik je živa stvar i prosto normalno je da dolazi do određenih promjena koje posle filolozi i lingvisti standardizuju i ono što smatraju prikladnim uvrštavaju u neki standard književnog tog jezika koji se koristi. Za komunikaciju, a posebno za neposrednu komunikaciju, na primjer sa studentima ili učenicima u osnovnim i srednjim školama, svakako da je bolje i verovatno efikasnije da se ideje prosto na neki način približe tako što će da se koristi ne žargonski, mislim, prosto mora neki nivo da se drži, ali da možemo da na neki način približimo to što želimo reći govorom i jezikom koji je prihvatljiv i onako blizak, mislim, novim generacijama. Profesor Prnjat, kakvog ste vi stava na ovu temu uopšte
tog jezika koji je bazičan, a opet u neverovatnoj dinamici promena, a opet i mogućnosti to, smanjimo reč, nešto skraćenica, tako već i pišemo, i da nam se ipak to ne pretvori u neku vrstu prakse, pa onda da bude kao, ček šta beše, zaboravili smo kako ova reč, što se neretko dešava, pa već i našoj generaciji, moram priznati. Okej, ja bih tu napravio razliku na dve stvari. Ajde. Prvo je stvar žargon. Mm, tako je. Žargon uopšte ne mora da bude loša stvar. Žargon govori o poetičkoj moći, oni koji su ga smislili. Dragoslav Andrić je napravio jedan sjajan rečnik žargona. Kao prevodilac bio je sjajan upravo zato što je upotrebljavao taj žargon. To dakle govori da je jezik živ, da se razvija, da ide dalje, i to je sasvim u redu. Ovo što je Stefan rekao, kad komuniciramo sa studentima, moramo da razumemo njihov sada žargon, da li da ga upotrebljavamo. Pa znate šta, čak i u filozofiji postoji žargon. Stručni izrazi su neka vrsta žargona, tako ih je shvatio Walter Benjamin. Kada je Adorno kritikovao Heideggera, on je rekao, pa to je jedan žargon autentičnosti. Kakva autentičnost? To je zapravo jedan žargon. Što se tiče ovog drugog pitanja, a to su ove porukice, Viber, WhatsApp, SMS i sa svim mogućim skraćenicama, to jeste način na koji je ekonomičnije funkcionisati. Umesto da pišete nekom ovo mi je bez veze, napišete BZVZ. I razumećemo se. U jednom trenutku, ako i bude previše, to može da liči na neku vrstu novog jezika, ali to će onda biti neka vrsta pisanog jezika koji se upotrebljava u komunikaciji. I dalje kad govorit ćemo govoriti punim jezikom, nećemo govoriti BZVZ. Da, postoji taj jedan presek koji se događa u generacijskom smislu, mislim da tu negde se lomi na našoj generaciji, jer ja često volim da čujem te glasove Radio Beograda i načina na koji oni govore. Pa onda kažete, Bože, koliko ovaj čovjek lepo govori. I tu bukvalno kako idu te rečenice, vi stvarate jednu sliku, a onda se vratite u detinjstvo i shvatite zbog čega je bilo važno da imate tu kućnu biblioteku, ako tako mogu da je nazovem, kojom će se baviti i vaše bake, i vaše deke, i roditelji, i stvarati na ne tako agresivan način, već lepo, uz priču vam, stvarati maštu za početak, a onda vas kroz upravo te neke pesnike vam vrlo lepo stvarati slike nečeg lepog, poput Desankine pesme Ne, nemoj mi prići, hoću iz daleka, mada je to postalo negde deo žargona, ali opet i na neke značajne istorijske događaje kojima se bližimo, a to je naravno velika tragedija i pogibija dece u Kragujevcu, tačnije u Šumaricama. I onda dođemo u situaciju da se polemiše na temu njenog prisustva u udžbenicima ili ne. Ali onda ipak se negde oseti stvar na pravi način i sada je Desanka Maksimović ponovo u udžbenicima osnovne škole. Kao što i treba da bude. Ove godine je tačno 100 godina od kada je Desanka izdala svoju prvu knjigu 1924. pesme. Nju je veliki Milan Kašanin označio tu knjigu kao nešto iz čega se odma vidi da je ovo najveća pesnikinja koju smo ikada do sada imali u našoj književnosti, kaže Kašanin za prvu Desankinu knjigu. A kasnije su knjige i prevazišle tu i još su i bolje. Dakle, ako govorimo o jeziku i o identitetu, onda se obraćamo Desanki. I inače, u srpskoj teorijskoj kulturi imamo običaj, kada govorimo o onima koji su poznati, poznati u dvostrukom smislu reči nama, poznati ili opšte poznati, da onda nekad govorimo posle uvodnih napomena samo na osnovu nadimka. O Zagorki Golubović kažemo Zaga Golubović, o Svetozaru Stojanoviću kažemo Sveta Stojanović, Ksenija Tanasijević kažemo Ksenija. Ali oni koji su opšte priznati kao veliki,
Dositej Obradović, Vuk Stefanović, Karadžić. Tu se izgovaraju puna imena i predmeta. Tu se kaže samo Dositej, samo Vuk, samo Njegoš i isto se tako posle uvodnih napomena o Desanki Maksimović, kao govori samo Desanka. Svi onda znamo ko je Desanka. Ne samo zbog njenog retkog i lepog imena, nego zbog njene veličine i značaja u našoj kulturi. Zbog toga što je Desanka tako voljena i bilo je takve javne reakcije na nečiju ideju da bi možda trebalo malo rasteretiti decu. E sad tu je pitanje. Da li se okrenuti više predmetima koji će im biti značajni kao što je informatika ili nečem kao što je poezija, što će im jednog dana značiti? E sad, kada kažemo poezija, šta vi kažete? Mi imamo stalno taj 21. april, koji mislim da je svetski dan poezije, pa onda naravno okupljanja, pesništvo i skretanja pažnje, koliko nije ni lako biti dobar pesnik, a s druge strane koliko je važno čitati poeziju. Ali evo, sinoć razgovarajući sa svojim prijateljem, mojim kolegom, dragim, nekako smo recitovali te Desankine stihove i osjećali je na pravi način i bili u ovoj opciji. Pa da, ljubav je stvarno lepa samo dok se čeka. Da, pesnički izraz Desankina i šire stvarno može da izazove sjaset emocija i pregršt emocija i da izazove zapravo osjećanja koja možda nismo ni znali da smo sposobni da ih imamo. Naravno, Desanka, kao što je profesor Prinjat rekao, je deo i nekog kulturnog identiteta. Da. Znači, to prevazilazi samo taj neki osjećaj neke lepote ili estetski taj doživljaj koji imamo kad se susretnemo. Sad, što se tiče... A šta se desi da... Mi sad stvarno imamo, evo, ja sam pripremajući za ovu emisiju razgovarala sa svojim koleginicama koje su mame i onda su mi stvarno govorili da posle određenih pročitanih dela njihove dece da je bio veliki znak pitanja. Da oni zaista najiskrenije to nisu razumeli. Šta se tu dogodilo? Pa pitanje je da li deca uopšte i treba da razumeju. Pitanje je da li i odrasli treba da razumeju. Možda samo da osjećaju, da vidimo ko je, znači, kada posmatramo pesničku umetnost, nekako primarna uloga je izazivanje nekog estetskog doživlja, nekog osjećanja. Znači, ako sada posmatramo neke, čitamo neka filozofska dela, tu su već primarne ideje. To ne mora sada da bude nešto što nas... A ja i to izmaštam. I to zamislim te likove, pa kako oni sada pričaju. Ali dobro... Pa jeste, ja ne znam da nijednog filozofa uključuje sebe koji nije bio ostao nadušan kad je čitao Fedona ili Odbranu Sokrata. Da, da, prosto izmaštate. Mislim, prosto to je deo tog nekog odnosa sa delom sa kojim se... Pa na mondane čitanje, koje ipak sad već to statistika govori u prilog tome, ne naš opšti neki ukus, ili nam onda nečitanje kod malih ljudi, sad da pričam, ili sticanje te navike da to čine na pravi način, da uzmu knjigu, zapravo malo im zatvara taj svet mašte. Čini li vam se? Ili ne, možda ne, možda oni izmaštavaju na neki drugi način koristeći... Smanjuje im kulturni kapital, to je sigurno. To im smanjuje definitivno. Tu postoje različita shvatanja. Jedno ekstremno zastupao je Vitold Gombrović, koji je u Argentini bio u egzodusu kada je počeo drugi svjetski rat, tamo se zateku pa je ostao tamo decenijama. I on je rekao, ne, učenici treba ne da razumeju, ne da čitaju poeziju, nego da ju uče na pamet. U dugim zimskim noćima stranstovanja grejaći ih njihova nacionalna poezija, poezija koja je nastala na njihovom jeziku. On je rekao, pusti se sad, da li razumete, samo učite na pamet. To bi bila... Pa to je bio naš princip, mi smo učili na pamet. Druga je bila varijanta, ajde da vidimo da razumemo, ne mora da se uči na pamet. To razumevanje jeste važno. Ako vi sad tu ništa ne razumete, nećete moći da doživite. Ali... postoji poezija koja nije tako jednostavna za razumevanje. Momčilo Nastasijević, Georg Trakl, ne možete baš iz prve da vam bude sad tu jasno, ali vas ipak negde potrese već na jezičkom nivou. Ako iskusite, ako je čitate, ako vam niko nije ni dao da to čitate, onda nećete nikad imati nikakav kontakt s njim. Ako se to nalazi u udžbeniku,
onda ćete sedeći dok nastavnica ispituje nekog drugog lekciju iz gramatike, vi da vrtite malo pa da ponovo pročitate tu poeziju, da ne slušate sad ovo. Imate šanse da to iskusite ponovo. Da, a ono što hoću da vas pitam, kada govorimo o klasici, a da li ste za to ustali, pa naravno? Da, na tom jezičkom nivou, aha, ako mislim, naravno da se prosto podrazumeva da, da moramo da razumemo reči koje su tu napisane. Ali isto tako, na primjer, kada smo deo nekog obrazovnog sistema, mi učimo, učimo istorijske kontekste i različite kontekste. Tako da, evo, mislim, pošto smo spomenuli Desanku i njeno djelo, zbirka Tražim pomilovanje, je zapravo jedan razgovor sa zakonom cara Dušana. I to je zapravo razgovor gde ona se zapravo abolira i pokušava da opravda one koji su prekršili. I učenici ne mogu da razumeju pa da, to ako ne znaju... Pa da, svojevremeno se pisalo da jedna vanvremenska pesma, Desake Maksimović, Tražim pomilovanje, upravo kao i njena poezija, uopšte nije laka za gimnaziju. Da, nije, ali ako mi razumemo, mislim, ako smo u drugom razredu, na primjer, gimnazije učili, to se radi u četvrtom, ako smo u drugom razredu učili, znamo šta je Dušanov zakonik, prosto ćemo imati tu neku svest o čemu se tu tačno i radi. I zapamtit ćemo jedan važan etički princip koji se provlači u toj pesmi kod Desanke. Ova kazna je surova, ali nemojte bude surovije od onog što je propisano zakonom. Evo sad je upravo sudinica Dino Božilović govorila o tome. Hoću da vas pitam, ako bismo hipotetički sad gledali nekog od naših velikana, književnika, ljudi s ovih prostora, ili pesnika izbacili iz dosadašnjeg udžbenika, tipa Petra Kočića, Ja za vas pred sudom, Andrića, Eksponto, Lorku Matoša, šta bi to trebalo da znači? Jer možda su i to dela pomalo problematična na to prvo čitanje. Ne, Kočića nikako ne bi trebalo izbaciti, Andrića nikako ne bi trebalo izbaciti, Lorku ne treba izbaciti. Ako izbacimo te stvari, osiromašujemo sobstvenu decu. To je prosto pogrešno. Razumem ove koji kažu ajde da ih rasteretimo, šta će im to u praktičnom svakodnevnom životu jednog dana, treba da znaju informatiku i treba da znaju jezike, ali treba će im jednog dana, setit će se negde nekog stiha kad im bude neka teško, znači će im to. Ipak bih ja zadržao sve to. Ali okej, kao što je bilo i sa Desankom, bio je predlog da to bude smanjeno, bila je javna debata, na kraju je ipak ostalo, tako da to šta će biti u lektiri, to je u suštini pitanje kulturne politike. Tako je. I sada, ako imamo model demokratske kulturne politike, onda je to ovo kao kad je vraćena Desanka na opšti zahtev ljudi koji su to čitali, koji su krenuli, ne, treba se vratiti, ona je vraćena i to je na demokratski način rešeno. Svojevremeno se pisalo da Vreme smrti Dobrice Ćosića, koje je sada ekranizovano, pa nam je možda malo lakše da ga percipiramo, nisu u četvrtom razredu, nego u izbornom programu. I evo, je li to štivo koje jeste negde za mlade ljude, to je 17-18 godina? Pa onda očigledno da možemo da kažemo da ima visoko, da oni koji su to predlagali imaju visoko mišljenje o našim mladim ljudima. Što da ne? Što da ne? Nekome će to biti blisko, nekome neće, a sad vreme će da prosto pokaže svoje i da čak i kod nekoga koji možda u nekom trenutku to je doživeo da na jedan ljude, način. Tako je, ne, pa koliko puta se vraćamo u jednom delu u različitom periodu života i razumemo ga na potpuno drugačiji način. Imamo mlade ljude koji možda uopšte nisu čitali i odjedan put su se susreli sa nekom knjigom i to im je ono knjiga života ili ih je ona navela uopšte na čitanje. Različiti su pristupi čitanju, nije poražavajući toliko podataka kada govorimo, stalno se priča o tome, ne čita se dovoljno. Međutim, često pred sajmove knjiga vidimo da se čita više nego na drugim mestima u Evropi, vidimo da je neverovatno posvećen sajam knjiga, ne samo ona deca koji dođu na ekskurziju, ali i to je dobro takođe, ovo ne kritikujem, nego ljudi koji sami dolaze, sami plaćaju ulaznice, ne propuštaju da idu i kupe po nešto. To je neverovatno popularan sajam knjiga, to nije sajam gde dolaze samo izdavači, autori i kritičari, nego gde dolazi publika, gde narod masovno dolazi, to je sjajna stvar. Čitalačka publika koji žele da čitaju. Što se tiče ovog šta će neko čitati, šta će biti preporučeno, šta neće,
to je pitanje stvaranja kanona literarnog. Ali, što znači tačno šta? Što znači da je kanon je nešto što u jednom trenutku procenjamo da je najvrednije iz te književnosti. Ali imamo takođe i kanon koji se tek stvara. Imamo slučaj da pesnikinja Milena Marković objavi knjigu poezije i da ona bude rasprodata. Ona ima svoju publiku. To nisu ljudi koji posećuju književne salone, to su ljudi koji izgledaju da žive nekim životima sa margine, ali su oni oduševljeni i tu ima po nekoliko izdanja poezije Milene Marković. Ona i to još su ljudi koji pune, pune zapravo... Ona tek ove godine će biti predložena ili je predložena, pa će se glasati za odeljenje jezika i književnosti Srpske akademije nauka i umetnosti. Te Milena će možda ući u... Ući onda u kanon, pošto su joj izveštaj pisali Dušan Kovačević i Matija Bećković. Ali već sada on ima svoju publiku. Kako ne? I to ne samo kao dramski pisac, ne samo kao scenarista, nego kao pesnikinja. Upravo tako. Neki od nas imaju sreće da to znaju odavno, kada je Milena počela da piše. Da dođemo na vaš teren. Kako ste zadovoljni udžbenikom iz filozofije kada je Srednja škola u pitanju? Ima dosta udžbenika koji na različite načine problematizuju zapravo taj predmet i ono što je akreditovano. Jasno. Naravno da ima prostora za unapređenje, međutim smatram da upravo to mnoštvom izbora da svako i nastavnici u srednjim školama mogu da... Tu ste mi dali dobar šlagvort, jer upravo u ovom razgovoru sam zamišljala jednu profesorku koja nam je bila gošća, imala sam priliku da pogledam čitavu emisiju na velikoj televiziji, kako to kažu, koja je bila posvećena njoj, i onda smo videli potpuno onako u najpozitivnijem mogućem smislu kako ona prenosi to književno iskustvo, dela, a kako ovi mladi ljudi koji su to već od prve pa do četvrte godine zapravo to percipiraju i koliko je tu postavljanja pitanja i komunikacije i zapravo dolaze do nekih zajedničkih rešenja ili ih ona ostavlja da budu nekim svojim ličnim do određenih godina života. Ali ta interaktivnost zapravo... I da imamo dobar udžbenik, mi kažemo zapravo da je udžbenik dobar onoliko koliko ga dobro učitelj koristi. To možemo da zaključimo tako. Tako je, i to je ovo što je rekao Stefan. Ako imamo nekoliko udžbenika, različiti nastavnici će se opredeliti za jedan ili za drugi, ako će oni najbolje raditi po tom udžbeniku, neka im taj udžbenik. Ako su učenici zainteresovani, verujte, saznaće iz ove i drugi. Moj nastavnik filozofije u srednjoj školi preferirao je jedan, radio sam po njemu, ali sam pročitao i ove i drugi pošto mi je interesuo. Ako vas interesuje, vi ćete to pročitati, tako da taj pluralizam nije nužno loša stvar. A sad, naravno da će u struci postojati uvek neka vrsta konsenzusa da je ovaj najbolji. Dobro. Ali ako neko drugi bi bolje radio po tom drugom, pa neka radi po tom drugom. A ono što sam zapravo na početku negde i htela time da otvorim, a to su ispomenula razgovarajući sa Stefanom, postavljajući njemu pitanja, a to je ta kućna biblioteka. Mislim da smo svi uz nju odrastali, da nam je nekako bilo važno da li da neki član porodice izvuče tu knjigu i da nam u vremenu kada misli da mi to možemo negde da percipiramo ili da je važno da nam nešto kaže kao poruku, da nam nekako preporuči da se čita. Jel imaju li, stičete utisak da roditelji sada imaju uopšte vremena za tako nešto ili uopšte da li imaju takve navike? Pa ne znam, ali neki da, neki ne možemo generalizovati, naravno. Ja kad sam, pošto obsesivno kupujem knjige, supruga kaže, ajde malo, stani, nema više mesta. Ja kažem, ali to je dobro za našu decu, mislim, oni će da budu zainteresovani, možda će da im se neki naslov učinio zanimljivo. Tako sam ja. Mislim, kad sam bio mali, prosto imali smo kućnu biblioteku, izvlačio sam knjige. Čak mi nisu ni roditelji nešto terali sada da čitam. Prosto izvučem knjigu, pa mi je to zanimljivo, pa vratim, pa nešto drugo. Znači, bitno je da ima knjige u kući, da deca budu okružena knjigama. Da komuniciraju, da i onda će sigurno krenuti da ih interesuje. Sigurno će u nekom trenutku da dete prosto izvuče i da vidi.
Mislim, moj sin, moj sin je, da, izvukao Platonovu državu. Pa je li imao izbora? Ali hteo da vidi, vidi o čemu se to radi. Tako da, vidjet ćemo. Koliko ima godina? 8 godina. I šta je rekao kad je pročito reki prve zbore? Tata je orišta ne razumio. Da, super, to je super, da, za početak. Ali je bio iskren, rekao je šta misli. Za manju decu vi morate da imate njihovu biblioteku koju su pre svega slikovnice, pa sad malo reč, malo crteža, pa onda na tome da nauče da čitaju prvo sriču slova, pa se muče. Ako roditelji sede sa njima, pre će naučiti. Onda će sami nešto čitati, a onda će već otkriti nešto što im se sviđa. Mi ne moramo biti oduševljeni estetskim dometima onoga što će tom detetu da se sviđa. Ali, kad smo već o tome, postoji sjajna književnost za decu. Između ostalog, Desankina, između ostalog Aleksandra Popovića, između ostalog Duška Radovića, između ostalog Ršuma, Ljubivoja Ršumovića, sjajna, zanimljiva posticajna koju deca vole, a koja objektivno ima zaista visoku estetsku vrednost. I nepromenjivo je, jel tako? U svakom ostalo, vremenu. To je ostalo. To je prosto klasik, zvuk vremena i to je jezik koji je još uvek naš jezik. A za kraj imam toliko vremena samo da vas pitam, a to evo imate dečaka od 8 godina, ne znam koliko se borite sa svim ovim propratnim, kako da kažem, pomagalima od mobilnih telefona, mreža, TikTokova. I onda možda postoji i opcija da upravo, ima zaista zanimljivih tih TikTokera koji lepe stvari pričaju određenim i predmetima, pa se tu uključuju i profesori, da bi doprli do te nove generacije. Možda upravo jedan kanal koji bi bio posvećen poeziji ili književnosti uopšte nije loš predlog. Nije, apsolutno. Da se malo približi. Tako je, i to možda za nekog osnovca ili nekog... Različite medijume, pre ćemo doći do različite publike. Usuđivati odmah napred medijum je pogrešno. Treba koristiti taj medijum za plasiranje ovih sadržaja. Slažem se u potpunosti. Da, tu je onda ta odgovornost na mrežama, kako se to često zove, i plasiranje. Kad ste znali da ćete početi da se bavite filozofijom? Je li neka knjiga bila presudna ili... Da, iz te kućne biblioteke, ali zapravo ja sam preko teologije, mislim, to mi je bilo zanimljivo, pa sam onda to me dovelo. Zato je ono što sam rekao na početku, mislim, bitno da bude dostupno, a onda će svako da ima neki svoj individualni put i da dođe zapravo do onoga. Ipak knjiga, znači. Dobro, da, osjetila sam negdje da je tako. Hvala možda baš ovim rečima i da završimo vaše današnje gostovanje. Hvala vam. Sad se prvi put viđamo s početka sezona. Biće mnogo tema koje će nama biti inspirativne, a vi ćete znati da nam približite, tako da pričamo još u emisiji mi danas. Bilo je zadovoljstvo. Svako dobro.